Pozdrav svima, moje ime je Ćutolog i danas želim da govorim o žrtvama. Ne bih se usudio da govorim o raznih žrtava postoji na ovom svetu, ali sad ću govoriti o ljudima koji su taoci sopstvenog uma ili ti su žrtve svog sopstvenog života, najbolje tako da izgovorim. Pod tim mislim na jednostavno osobe koje nemaju očigledno nešto konkretno da kažu žrtve su nekoj da ih zlostavlja, već, ono što sam rekao, sami sebe zlostavljaju. Do sad sam shvatio skoro da u svojoj najbližoj okolini imam takve osobe i nekako, ja sam to možda od uvek i znao, ali nisam pridavao pažnju tome ili nisam gledao na taj način. I shvatio sam da oni kada prave sebe žrtve. Nisu žrtve, zaista, to hoću da naglasim. Znači, nisu žrtve, ali u stvari u svojoj glavi jesu. I tako ima se i predstavljaju. I time, pošto šta sad u stvari rade s time? Koja je svrha toga? Pa da skinu odgovornost sa sebe. Za sobstveni život. Odnosno za svoje greške i ono što nisu radili ili su trebali. Ili već kako to ide. I tako nekako mi se čini da se mi svi ponašamo neka tako neodgovorno, ne znam, krivimo drugoga, okolinu i šta znam za to što nam se dešava, kao neka deca. A kao neka deca, kao brinite vi o nama, mi nismo, ne znam, krivi, tako je, eto, zadesilo nas i to je što je, otprilike tako. A onda razmišljam, kogod, znači svako, evo, mogu da pođem od sebe, ja imam tako neke varijante, gde ono nekad krivim ovog, ono, kurtu, murtu, sve žive, samo ne da sam ja kriv. Onda shvatim, a to mi baš ne pomaže mnogo. I onda razmišljam, jeste da nas okolina ograničava, jeste smo se rodili tu gde smo se rodili, ili nam je ovako, ili nam je onako, ili nam imamo ovaj nedostatak, on nedostatak, ali onda razmislim, kažem, pa dobro, jeste to sve, ali daj, ja nešto mogu da uredim. Ne pričam sad o ne znam kakvim stvarima velikim, nego nešto sitno, brate. Ali nešto, bilo šta da uradiš i bolje ćeš se već osjećati. I tako pomalo svaki dan i eto. Nekako onda imaš osjećaj da nešto radiš i da prestaš da budeš žrtva. Nekako samo stajanje pokraj puta, nekako neuključivanje u tu trku, čini da se osjećamo loše, da se osjećamo nepotrebno, zapostavljeno, nesposobno, a u stvari nismo. To je ono kao neko dete koje stoji sa strane dok se druga deca igraju i nikako ne može da se uključi u igru. Tako sam ja bio kad sam bio mali. I onda sad tražiš stalno od roditelja kao ubaci me, predstavi me tamo i već kako to ide kad mala deca se igraju. Jer on ili ona to sam ne može da, sama ili sam ne može da uradi. Da se uključi u igru. To je poenta. Ali ovde u životu nekako nema roditelja koji će nas u tu igru baciti, već moramo to sami da uradimo. A nekako život otprilike pogleda nas onako, prođe, gleda nas otprilike, odmeri nas i prođe pored nas. Mi ne stižemo da idemo u korak sa njima, samo projuri kao u fazonu, brate, ili budala. To stoji sa strane, što kao ne ide. Ne ide sa mnom, otprilike. E, tako nekako deluje. A opet, mislim da ima istina u tome i da rekao sam malo pre, ograničavajući faktori postoji sve. Ali takođe verujem, znači ovo verujem, da ipak možemo nešto da uradimo. Da ipak na nama leži dobar deo. Dobar deo mogućnosti, odgovornosti, izazova i svega. Da ipak ima jedan deo koji nas ograničava, mislim ljudi smo, ograničeni smo svim i svačim, ali i najviše našim vremenom, to što ćemo umreti jednog dana, ali najviše to što u stvari ima istine to, ali ovaj drugi deo koji ne želimo da priznamo to da ipak i mi imamo udela u tome kako ćemo živeti. I kako ćemo proživljavati svoje dane, na kraju krajeva i unutrašnji taj doživljaj, unutrašnji život, pored onog spoljašnjaka koje imamo. I hoću da kažem da nekako mi se čini da mi koji se pravimo žrtve za neke stvari u životu, jer siguran sam da se svako od nas pravi nekada žrtvom za nešto. Ne znam, mislim da to svi rade.
manje ili više, neko potpuno su živi u tu ulogu i oni za sve žrtva, neko nekada, nekom, ono, ponekada i tako dalje, ali da to u stvari neko daje, koliko god bilo onako glupo reći, daje neko patološko olakšanje, ja bih to tako sam nazvao, eto, nisam stručan da li je stvarno patološko, ali meni se tako čini kao neko čudno i užasno olakšanje koje kao nisam ja odgovoran, ja sam dete, brinite se o meni, eto, tako prilike izgleda. A u stvari, i možemo to mi nešto da preduzmemo, ali prosto mi je lakše da ni preduzmemo. Jer na kraju nismo mi odgovor. Eto, toliko za sada i pričamo u sledećem prilikom.